U povrtnjaku svakog radnog dana ove male ruke vredno rade. Ovo su deca iz vrtića Ružica u Belom Polju koja su pre nekoliko meseci zajedno sa vaspitačicama zasadila svoju baštu odmah pored ulaza u objekat. Ideja je došla sasvim spontano početkom proleća, kao što se sve u prirodi budi. Mi smo naravno svakodnevno u našem dvorištu i u šetnji primetili neke promene, primetili da drveće cveta, da se nešto dešava, a još su i deca dolazila od kuće sa pričom, me i Dragana bili smo u bašti, sejali smo sa bakom i dekom nešto i onda smo o tome krenuli da razgovaramo šta znaju koliko i došli smo na ideju, pošto mi imamo ovo jedno lepo parče zemlje u našem dvorištu, da bi to bilo idealno za našu bašticu. I stvarno smo krenuli sa radošću, tu su nam roditelji odmah pritekli u pomoć. Prvo su, kako nalaže kalendar, zasađeni crni, beli luk i zelena salata. Roditelji su bili oduševljeni idejom, kao i ostali Obrenovčani koji su deci poklonili sadnice cveća kao i seme za povrtnjak. Pa smo otišli u poljoprivrednu apoteku Marina, gde nas je Marina dočekala i lepo ispričala o svemu tome kako se sadi, šta je važno, šta je potrebno za biljke i od nje smo dobili na poklon prilično puno semena, zahvalni smo i posadili u našu bašticu. A da, nisam rekla da smo mi samostalno riljali baštu, gde su deca imala priliku da uzmu i jašov i da riljaju, da svojim rukicama zemlju rastresu, da osete to i verujte da je toliko probudilo interes da su svi oduševljeno svakodnevno kako izađemo u dvorište, idemo u našu bašticu. Ova aktivnost je edukativnog karaktera. Deca su kroz igru naučila mnogo toga o biljkama, njihovom rastu i razvoju. Čula sam da je paradajz već porastao i da si ga ti probala. Kakav je? Lep. Pa znači nastavit ćete i sledeće godine pa da imate salatu da pravite ovde. Da. Da sadili beli luk, čuni luk. Da li zalivate vi ove biljke? Da. Koje povrće ti voliš, a nalazi se ovde u vašoj bašti? Ja volim paradajz krastavac i volim još i luk. Krasna, čula sam da si ti nešto posadila u ovoj bašti, šta? Cveće. Koje cveće? Ajde da vidimo. U, daleko je, čekaj. Šta je to? Kako se zove to cveće? Ružica. Koje boje one su ti rekli kad si kupila ovu ružu? Koje će boje biti? Čuvena. Pored paradajza, krastavca, rotkvica, svoje mesto u povrtnjaku ima i muskatna tikva. S obzirom na to da su mnogo toga uradili, da je povrće poraslo, došlo je vreme i za degustaciju. Mali povrtari dali su pravi primer svima kako treba raditi i učiti. Ja se iskreno nadam da ćemo to negovati, jer prosto deci je najvažniji kontakt sa prirodom, sa zemljom, sa nečim od čega prosto i živimo. Da negde imaju taj osjećaj brige za prirodu i za životinje. A u objektu vrtića nalaze se i biljke koje će biti presađene u povrtnjak. Mi smo i u sobi napravili prostornu celinu gde smo eksperimentisali, posadili seme i posmatrali svakodnevno šta se dešava. Baš upravo taj proces nicanja i deca to svakodnevno zalivaju, imamo naše prskalice, zalivaju i posmatraju. Tu imamo i lubenice koje možda smo malo zakasnili, ali treba da ih iznesemo da presadimo ovde u bašticu. Sunce ima dovoljno kao i vode, zemlja je kvalitetna, ali i seme. A najvažniji sastojak koji je doprineo da ova bašta procveta je ljubav koju deca imaju prema prirodi.